U livadi. Što stranče, valahi sam ubro jednu jabuku, treba mi vlasnik one livade čija je jabuka. Kaže, zadnja kuća dole, to je jedan veliki efendija. Dobro. Otišao je do efendije, pokucao je i nazvao je selam. Selam alejk, efendija, alejkim selam stranče. Hajde bujr. Kaže, vala efendija, bijah gladan. Sjedoh malo i da se odmorim, ali nadamno bejaše jabuka. S besmijeletom sam uzeo jabuku. I evo donio sam u grizak. Kad sam je okrenuo sam, jabuka nije bila na ulici, da nije ničija. Jel ono tvoja livada? Jeste. Ovo je znači tvoja jabuka. Jeste. Hoćeš li mi halaliti ovu jabuku? Kaže, ok, sjedi. Sjedi malo, brate, da porazgovaramo. Kaže, hoću, halalit ću ti tu jabuku, samo u jednome, u jednoj stvari. Kojoj? Ako mi oženiš ćerku. Stakvirala. Pa, sačekaj. Halalit ću ti jabuku ako mi oženiš ćerku. Pa efendija vi ste, ali nisam ti rekao ništa o svojoj ćerki. Pa reci, moja ćerka uopšte ne vidi. Pa sačekaj stranče, moja ćerka uopšte ne čuje. I moja ćerka uopšte ne hodi. Ako možeš da prihvatiš taku osobu za ženu, ja ću ti halalit jabuku. Ali kaže, ne donosi mi odmah odgovor, već kad bude rani sabah. Pa ako budeš donio pozitivnu odluku da ćeš da je ženiš, čekat ću te ja i efendija da vas vjenčamo. Ako ne budeš htio, ja ti jabuku neću halalit i selam aleikum, ti odlaziš. Cijel život je momak radio za halal, radi halala i gospodara. Zato vam govorim u vezi halala. Kaže, eno ti je musafirhana, eno ti musafirhana, spavaj tu, ako budeš gladan, pozovi, Merima biće, pozovi, a mi te čekamo ovde na rani sabah. Dobro. Cijelu noć je on učio, gospodaru dovio. O gospodaru, Eid Mubarak, Suad Kučević, Eid Mubarak. O gospodaru moj, cijel život živim rad tvog zadovoljstva, a tešku odluku trebam donijeti. Trebam odluku donijeti da li doženim ženu koja ne čuje, koja ne vidi, koja ne hodi rad halala. Ali ja ću to i da uradim. Radi gospodaru tvog zadovoljstva i mog halala, ja ću tu ženu da oženim. Došao je rani sabah. Došao je on kod efendije. Tamo ga čekao je i efendija.
i svjedok da ga ženi. Ono šerijatski svjedok. Selam alejk, alejkum selam. Šta si odlučio? Efendija moj drobri, zarad halala koji tri treba da mi daš, ja ću vašu čerku oženiti. Ali još nešto. Radi, mi to kažemo, radi halala, zbog halala. Radi halala zbog halala. Kaže, ja ću je oženiti. Ali da vam kažem, moja efendija, gledat ću je, ne džade, mi kažemo u Sjenici, radi halala, zarad halala, zbog halala, kako hoćeš sad. Kaže, koba ne džad, šest puta, kako misliš radu halala. Kaže, i gledat ću je, ko da vidi, ko da čuje, i bit ću njene noge ja. Bit ću njene noge ja. U redu. Znači, gledat ću vašu ćerku, a moju ženu ko da je kompletna zarad. Dobro. Kaže, idi po mladu u sobu. Dovedi mladu da te vjenčamo. A ja ti halaljujem jabuku. Uđe u sobu, ona iz druge sobe, ono kako je soba pa ima, pa one neke prostir, prekriva, ono zavjese, ona mu kaže, selam alejk. Tako je. Kaže ona njemu, selam alejk. Alejkum selam. Kako si moj muž? Kaže, dobro. Ide ka njemu. Ona lijepa ko lutka. Allah je dao sve. Dođe on s njom kod oca i ovoga što treba da venča. Kaže, pa ti mi reče da ona ne vidi. Pa jesam, rekao. Pa kako? Pa njene oči nikad nisu gledale ono što ne treba. Pa rekao si da ne čuje. Jesam, rekao. Nikada njene uši nisu slušali ono što ne valja. Rekao si da ne ide. Jeste. Rekao sam da ne. Nikada njene noge nisu išli tamo u onome što ne valja. Tačno rekao. Kaže, nikada niko, dolazili su prostci po nju, mnogi, ali sam uvijek davao ova tri uslova. Nikad niko nije htio da prihvati moju ćerku za ženu. A ti si rad halala, zbog jabuke, obećao je da ćeš je gledat. Nek vam hajr bude u ženitbi, a on je bio bogat i poslije im da i imanje i svega. Da. Dragi moji prijatelji, i za kraj još jedna pjesma i to će biti to. S ovom pjesmom ću i da završim. Imali smo ders vas. Hvala tebi, sestro. Tako da